Gde si Miljo ljubavi? Miljana Kulić i dalje pokušava da se dodvori Lazaru Ćoriću Zoli nakon što je bila intimna sa Nenadom Macanovićem, kako kaže iz inata. Miljana je donela Zoli da jede ispred paba, a zatim mu ponudila da se useli u izolaciju. Mislio sam da ćeš da shvatiš da sam ja muško u svemu ovome, a ne kod mame, rekao je Zola. Da ne bi neko ukrao zato u apartman, rekla je Miljana. Ja tebe razumem sve, ali nemoj moje pare da idu bilo gde, jer ću umreti, ali otići neće. Moj i tvoj status niko drugi ne treba znati, rekao je Zola. Hoćeš ja i ti da idemo u izolaciju da spavam, jer su car i Alex otišli u rehab, pa ću sutra očistiti šta treba i sad namisliti, nije mi teško, rekla je Miljana. Gde si moja, Miljo, ljubavi, tebe volim, čak i kad lažem, pevo je Zola. Nema da me provociraš da ispadam guska koja obleće i donosi ti hranu, rekla je Miljana.